Još jedna konferencija ovde u Skupštini kao poslanik, kao predsednik Ujedinjene seljačke stranke. Hteo sam da ukažem određene stvari koje su bitne za mene kao čoveka, koji je rođen na selu, koji živi na selu, a tiče se naših žena koje žive na selu. Inače, za nekoliko dana, tačnije 15. oktobra, je Svetski dan žena sa sela, gde ćemo mi u Svrljigu obeležiti taj dan, gde će u selu Crnoljevica, to je selo koje se nalazi pored Svrljiga, nekoliko kilometara od Svrljiga, na putu prema Staroj planini, biti održan sajam zimnice i biće obeležen Svetski dan žena sa sela. Očekujemo dolazak zvanica i iz Vlade Republike Srbije, a očekujemo dolazak i možda predsednika Srbije, odnosno nekog iz njegovog kabineta. Taj dan, 15. oktobar, o kome sada govorim, o tim našim ženama koje žive na selu, svi znamo šta je žena, šta je majka, šta je domaćica. E, to su te naše žene na selu koje u svakom segmentu svog života, od kad se rode, pa do kraja rade i samo rade. One su stub svake kuće, svakog domaćinstva i bez njih u selu ništa ne može da se uradi. Kako sam malo preko, rade celog dana i njima moramo staviti poseban akcenat i ja ću se na tome govoriti i zalagati u narednom mandatu svog poslaničkog rada. Za mene kao čoveka, moja majka je bila žena koja je radila na selu, ceo život je dala sebe da bude, da radi na njivi, da radi u kući, da nas izvede na put, meni i moju sestru, i tako je bila i umrla je pre nekoliko meseca. Za svoj životni vek nikada nije bila na moru, nikada nije bila u banji, bila je samo žena koja je živjela za porodicu, živjela za nas. Zbog moje majke i svih naših majki, sestara, baki, koje žive u našim selima, osim 15. oktobra, koji je njihov dan, Svetski dan žena na selu, ja bih potencirao da se kroz određene povlastice, da li je to ministarstvo za rad i socijalnu politiku, da li je to ministarstvo poljoprivrede, da li će neko drugo ministarstvo, moramo staviti poseban akcenat da tim ženama obezbedimo bolje uslove života, da u svakom trenutku mogu da obezbede sebe egzistenciju, da mogu da rade, da od svog rada mogu da žive i normalno da imaju sva prava ista kao one žene što žive u gradu. Iza mene ovde sede, ali ono stoje dve doktorke, to su mlade osobe koje rade u Svrljigu. Mi sa njima zajedno obilazimo te naše žene, jer želimo da im damo iste uslova, da imamo istu zdravstvenu zaštitu, bez obzira što veliki broj naših sela nema tih ambulanti gde mogu da se obilaze, gde male opštine kao što Svrljig nema hitnu pomoć, ali sa mladim doktorima, mladim sestrama, mi želimo tim našim ženama da pružimo maksimalnu podršku, baš zbog toga što one imaju potrebe da imaju veću pažnju. Zbog zdravstvene zaštite, samokontrole, dojki, čuli smo i znamo da ima veliki broj žena koji imaju problema sa karcinomom dojki, sa problema zdravstvenim. E, posebno naše žene na selu nemaju tu mogućnost da sebi obezbede adekvatno lečenje. Baš zbog toga ja ovde sada govorim i očekujem da će narednog perioda da se obezbede veća sredstva u budžetu Republike Srbije, da se da mogućnost da naše žene na selu budu osobe koje imaju velikog značaja za svako domaćinstvo, za svaku kuću. Ujedno bih sad još jednom pozvao sve ljude da 15. oktobra obeležimo dan, Svetski dan žena na selu, da 15. oktobra dođu u Svrljig, selo Crnoljevica, od 11 časova biće otvaranje sajma zimnice,
gde će se obratiti predstavnici vlade, iz kabineta predsednika Srbije, možda čak i predsednik Srbije, gde ćemo zajedno staviti akcenat da naredni period za naše žene na selu bude bolje, da mogu lakše da žive i da od svog rada mogu da imaju bolje uslove života. Još jednom, velika podrška našim ženama na selu, bez njih domaćinstvo, selo i cela Srbija i ceo svet neće imati uslova da živi kao do sada, već sa njima može biti samo bolje. Hvala još jednom, ukoliko neka pitanja bih vrlo rado odgovorio. Kolegama zahvaljujem i neka zdravlje Bog da svima, a posebno akcent našim ženama na selu.